Poslovnika, narodni poslanik Marijan Rističević. Zahvaljujem.Dame i gospodo narodni poslanici, reklamiram član 104, pa i član 107 Poslovnika, ali pre svega se oslanjam na član 104, pravo na repliku. Dakle, prethodni govornik je dobio pravo na repliku, na pominjanje imena i prezimena sadašnjeg predsednika SDS, dakle stranke o kojoj niko nije govorio. Boris Tadić je pomenut u konotaciji da je bio predsednik Republike i tada je bio predsednik jedne druge stranke, dakle ne ove, nije bio predsednik, odnosno posle toga je postao predsednik još dve stranke koliko ja znam, pa me ne bi čudilo da se pojave tri stranke koje će tražiti repliku po osnovu pominjanja imena i prezimena Borisa Tadića. To u Poslovniku čak ne stoji, taj stav 2, a vaše pravo da procenite kome ćete dati repliku, to je pravo predsedavajućeg, ali na osnovu prethodnih parametara, koji otprilike glasa, ako se uvredljivi izraze odnose na poslaničku grupu, odnosno političku stranku, čiji narodni poslanici pripadaju toj poslaničkoj grupi, u ime poslaničke grupe pravo na repliku ima predsednik poslaničke grupe. Ako se narodni poslanik u prvom stavu u svom izlaganju na sednici Narodne skupštine uvredljivo izrazi o narodnom poslaniku koji nije član iste poslaničke grupe, navodeći njegovo ime i prezime ili funkciju, odnosno pogrešno protumači njegovo izlaganje, narodni poslanik na koga se izlaganje odnosi ima pravo na repliku. Nigde ne stoji u Poslovniku da svako pominjanje Borisa Tadića je automatski pravo na repliku, tim pre što je Boris Tadić pominjan kao predsednik Republike Srbije koji nije bio sposoban da privede pravdi stranačkog prijatelja Šarića. Hvala.